2018. će biti vrlo slična 2017. Dakle, mi smo opet zaplanirali jedno pozitivno poslovanje. Ja sam i na skupštini rekao da smo napravili jedan ambiciozan, a nadam se realan program. Nadam se da će se ono ostvariti, tako da smo i za narednu godinu zaplanirali dosta investicija, nešto manje nego li u ovoj godini, nekdo oko 37 miliona. A sve naše aktivnosti koje smo radili i u 2017. nastavljaju se i u 2018. Da, to se podrazumeva. Znači, sa svim komunalnim delatnostima koje radimo. Možda će u jednom trenutku doći do potpisivanja onog ugovora o javno-privatnom partnerstvu kada je u pitanju gradska rasveta, pa će nam se možda ta obaveza namanjiti, odnosno ta delatnost preneti na nekog drugog, ali o tom potom, to će se možda dešavati u ovoj godini. Ostajemo sa svim tim delatnostima, ostajemo sa našom jakom željom da sve to radimo na nekom, da kažemo, visokom nivou ili vrhunskom nivou. Postavili smo pristojne standarde, pristojan nam je nivo usluga, ne želimo da padamo ispod toga, ako je moguće. Da i ste nas navikli na to. Da, navika je čudna stvar, da to nastavimo i ako je moguće da to podignemo na viši nivo. Radit će se dosta na onoj primarnoj selekciji otpada, da li će se uvesti ta priča u ovoj 2018. godini ili će se sve završiti, a sa realizacijom krenuti u 2019. vidjet ćemo. Dakle, radi se o evropskom projektu, izdvojeno je oko milion i po eura za celi naš okrug, dakle Bela Palanka, Babušnica, Dimitrovgrad i mi. Najviše ćemo verovatno dobiti mi. Otprilike bi trebali da dođemo do svakog domaćinstva, da podelimo kese, negde kante, da odmah u našim domaćinstvima razdvajamo suvi od mokrog otpada, ono što može da se reciklira od onog što je stvarno otpad. To je novi moment. Tako je, nismo o tome nešto mnogo govorili, ali se već krenulo, na tom projektu se radi, već su nas posećivali ljudi iz Evropske unije, već je tu i medijator i cela ta priča njihova kako već ide. Mi ćemo verovatno dobiti nešto od mehanizacije, dobiti neku finansijsku podršku za taj početak, a posle bi trebalo da se sami nosimo sa tim. Jedna vrlo lepa stvar koja iziskuje mnogo, mnogo truda, dakle mi moramo ući u, ne znam, 12-13 hiljada naših domaćinstava. Ali će doneti rezultate na kraju? Svakako da, radi se o vrlo, vrlo važnoj priči kada je u pitanju naša ekologija. Znamo da to poglavlje 27 iziskuje mnogo, mnogo, mnogo još poslova koje mi trebamo raditi i najviše para da bismo to poglavlje otvorili, a još više truda da bismo ga zatvorili, ali eto, to sam pomenuo sam. Važno da je krenulo. Da će u odnosu na prethodnu godinu to biti neka novina na kojoj će se raditi. Kakav je finansijski plan, levo i desna strana? Pa mi smo za 2018. planirali dobit od 1.890.000, koja će sigurno, kažem, biti veća. Planirani su prihodi od 274.510.000, ajde kad već imamo taj podatak, kad mi je ovde na dohvat da ga kažemo, a rashodi 272.620.000, dakle 1.890.000, 1.900.000, verujem da će to biti nekoliko puta više, zbog, opet kažemo, svih onih poslova koje ovde nisu zaplanirani, a obično nam i rashodi budu nešto niži, pa se taj prostor za dobit poveća. Šta još od investicija značajnijih i za vozni park i ostalo planirate? Da, opet kažem, nastavak one 2015, 2016, 2017, sve će se opet dešavati na sličan način. Opet je tu samo veća količina kontejnera, negde oko 150 kontejnera smo zaplanirali da kupimo. Želja nam je da to malo pojačamo, jer su nam u selima stvarno kontejneri, ta priča sa selima se dešavala vrlo brzo, imali smo one stare kontejnere. Ali ide sve bolje i bolje. Da, ali hoću da vam kažem da je ta priča bila brza, pa smo postavili tamo one stare kontejnere koje smo nešto renovirali. Došao je trenutak da i to počnemo polako da menjamo, tako da će se jednim dobrim delom ti stari kontejneri u selima zameniti. Zato smo uzeli neku veću količinu. Opet su to oni klasični radovi na grobljima, proširenji. Da. Ta priča koju najmanje kažemo i najmanje se... Ovo je veće stavke.
ali će svakako i toga biti. Opet je planirana nabavka jednog specijalnog vozila, vozila za specijalne namene. Vidjet ćemo o kom vozilu se radi. Kroz taj projekat koji sam malo prepomenuo, trebalo bi da dobijemo iz donacije jedno ili dva autosmećara, dva specijalna vozila. Ako se to desi, onda će ova sredstva biti preusmerena za neko drugo vozilo. Dobrodošla. Da, tako je. Ako ovo zastane pa se ne realizuje ovoj godini, onda će to verovatno biti kupovina jednog autosmećara. Želimo da uzmemo još jedan kamion putar za naše radnike u Zelenilu. Uređenje parka tu svakako na Kaleu, da dovršimo te radove o kojima smo pričali. Još treba tu neka rasveta da se postavi i te staze oko pored Bistrice, da dobijemo onaj kružni tok. To će biti lepo, da. Da možemo da šetamo oko kule, kula da se završi, da se osvetli, da to blješti i šljašti. I tu su ovi mobilijari koje radimo svake godine. Dakle, ove godine ćemo uzeti još onih lepih betonskih belih kanti za smeće. Tijabara nam je poprilično problematična kada se priča o tom problemu, pre svega oko pijace, oko autobuske stanice. Želimo da i dole napravimo jedan red. Planirate da malo na pijaci? Da, kao što smo napravili u ulici Save Kovačevića, da dole bude i neka grupa zajedno sa kantom za smeće. Postavit ćemo još neke za parkiranje bicikli. Tako da, eto, sve to bi trebalo da se radi sa onim sitnim nekim, što, kako kažete, ulaganjima. Trebalo bi da negde na kraju to iznese oko 37 miliona dinara i ja sam s tim, ako se desi, realizuje, zadovoljan. Dakle, nemamo neku drugu veću potrebu da bismo morali da nešto jurimo, da tražimo. Sa ovim ćemo zanoviti mehanizaciju, imat ćemo sve što nam je potrebno za jedan projekat. Što se tiče programa sa gradom? Da, pa to smo saglasili, opet kažem, na taj iznos od 63-4 miliona. Toliko. To se nešto ne menja. Nema potrebe, eto, kad na kraju skažete dobiti 11 miliona, zašto bi vam neko od tamo dao više para iz opštine, bi samo značilo da uvećavamo dobit. Dakle, nema potrebe. Tako da sam ja zadovoljan. Je sad, vidjet ćemo na kraju šta kažu građani. Obično su ljudi pričali dobro o našem radu, vidjet ćemo da li smo se pokvarili. I sve ovo, ja vas obično pitam uvek, nažalost ima nekih naznaka da bi možda moglo da se promeni, i sve ovo i dalje radite sa manjim brojem ljudi. Da, mi smo sve manje i manje, dakle, sada smo u zadnjih mjesec, dva, ja mislim, ostali još bez dva radnika, sad smo, ja mislim, na 162, tako da stavi broj. A optimalna cifra bi trebalo da bude? Pa mi nikako ne možemo bez onih nekih 180, 2, 3, 4, 5, mi taj broj radnika koji nam fali, stvarno fali, nadoknađujemo tom dozvoljenom kvotom od 10% sa privremenim poslovima, prijemno određeno. Izlaze nam u susret Centar za socijalni rad koji nam preko onog potpisanog nekog sporazuma sa opštinom daje ljude na 320 radnih sati. Imamo potpisani sporazum sa sudom, sa tužilaštvom, da se kod nas izdržavaju one mandatne kazne od nekih 100-120 sati, onog društveno korisni rad je u stvari u pitanju. Tako da mi stalno imamo 3, 4, 5, u ovom trenutku ja mislim da imamo 4 ili 5 radnika na izdržavanju tih kazni koji, eto, dođu malo nam pripomognu. Tako da se snalazimo na raznorazne načine, ali nije to dobro za stabilnost jedne firme koja stvarno jeste dobra i stabilna, ali dobro, kažemo da to i dalje stoji kao problem, pa ćemo ga